Čekaj da prođe. Evo, da li ti okrenim? Vidi. Ovo kretanje je. Muši ti je u kvaru, a? Nema što da ide. Ide. Ode sale u kurac. Stiže ga? Pokašao ga je. Treći je. Treći. Ajde vam pravi. Ne, nešto tamo nisam vidio šta. Ovo je kužba. Ovo je kužba šlicira, evo, mora je neka. Kajić, Kajić, ide, Kajić! Ovo je pravi, naravno, brate.